Hej, pozdrav drugari, kako ste, šta se radi? Kao što većina zna, mislim ovi koji nas pratite, ja i Čami smo nedavno bili u Hurgadicu na plažicu, tačnije u Egipat. I ovaj vlog je o tome da vam pokažemo kako je tamo, snimili smo stvarno prelepe kadrove, da vam kažemo neka iskustva šta trebate da radite, gde trebate da idete i tako dalje, pogotovo što je vreme korone i ovaj vlog je takođe i za one koji su skeptični povodom putovanja tokom pandemije, tako da se nadam da će ovaj vlog da vam bude od pomoći, a sad ćete da vidite kako je sve to bilo. Ćao ljudi. Tačno je 5 sati ujutru. Trišić i ja uskoro krećemo za Hurgadu sa Filip Travelom. Pa red je i da Snežana umotiši malo u Zicšku. Ja sad idem da budem Trišića, a mi se vidimo uskoro. Ćao. Slobodane, ćeš da ustaješ ti? Slobodane. Ajde bre, ustaj, će zakasnimo na autobus. A? Kakvi mi autobus sad? Pa, mislim, ovaj avion. Ajde, drži se. Ajde. I evo nas nadomak Nikole Tesle aerodroma. Piloti su sipali plin i gorivo i polako turiraju avioni. Evo je moja Snežanki. Bugarski šverceri i mandarina su krenuli u Hurgadu. Tačno, u Gepek imamo 4 kila paradajza, krastavci, malo čvarci, tako da se čvare, da imamo da podeli u avion decama i ljudima, mislim i to. Enega, aerodrom, oni repovi, to su repovi od aviona, ako niste znali, i tako. Kada stignete na aerodrom Nikola Tesla, treba vam naravno pasoš i negativan PCR test. Dakle, PCR test rade svi, i koji su vakcinisani i koji su nevakcinisani, a kada se vraćate iz Egipta, oni koji se nisu vakcinisali moraju da urade PCR test ili u Egiptu ili u Srbiji. S tim što, na primjer, ako se odlučite da uradite PCR u Egiptu, on je znatno jeftiniji, negde oko $20. Ali ne daj Bože da ste pozitivni, morate da ostanete u karantinu 14 dana u svom hotelu i sve dodatne troškove morate da platite, što nije baš i dobra stvar, tako da odlučite sami. Dok oni koji su se vakcinisali ne moraju da rade PCR test za nazad. I evo ga dečko koji je pobedio strah, sad s avionom vozi kao biciklu. Sad teram avion. Sad kao biciklu da vozi. Da se više ne plašiš? Ne. Dobro. Ajmo da idemo. Vrućina i rerno da se otvori. Idemo sad nekim busom do hotela, pa se vidimo posle. Kada dođete na egipatski aerodrom, prođete redovnu kontrolu, odete tamo da popunite vizu, tu vizu plaćate 25 € i to je to. Posle idete ka svom smeštaju, ka svom hotelu i idete da se čvarite na sunce i da se usolite u more i da se uvaljate u pesak ki u prezle.
Mi smo bili smešteni u hotelu Svisin. Ovaj hotel je sa 5 zvezdica, znači imate besplatno pivo, besplatno svako drugo piće, besplatnu hranu na plaži, ovaj bar gde imate recimo isto hranu, pice, sendviče, pomfrit, burgeri i takođe sva su vam piće na raspolaganju. Dakle, taj hotel naravno ima svoju privatnu plažu, ima svoje bazene i mnogo je zanimljivo što svakoga dana se nešto događa, stalno ima neki program, što za mlade, što za starije. Ako ovo preteknemo, sve će preteknemo. Stigli smo, mrtvi smo umorni, idemo sad nešto da ručamo i posle toga, naravno da popijemo neko pivo. Pijemo pivo u bazeni. Da radimo posao za koji smo došli. Evo je Hurgadica sa naše terase, pogledajte bukvalno, znači more je, samo izađeš iz apartmana i tu je. Pretoplo je, pomaže rashlađenju malo ovaj vetar, ali u suštini temperatura ne silazi ispod 35-6 stepeni i bude i preko 40. Pogledajte kako je lepo more, dakle ovo je Crveno more, jedan u top 3 na svetu po bogatstvu morskog sveta. Ko voli ronjenje, ovo je prava destinacija za njega, stvarno. Mi smo jednom reči oduševljeni. Samo za Snežanku Mešanku. A thank you my friend Muhammed. Naravno, kad smo stigli, mi smo se što se kaže, razgaćili načisto. Sobe su im vrhunske, stvarno, znači klima uređaje, Wi-Fi, kupatilo vrhunsko, kablovska, kreveti, terasa, sve sad zavisi da li gledate na more kao mi što smo gledali ili ćete gledati u bazen, ali svakako gde god da gledate imate šta da vidite. Stvarno prelepo, pogledajte. U ovom smo mi hotelu, sve je znači uredno, čisto, nema đubreta. Šmrčke u papuče, mokre. Da. Sve je regularno. Evo vidite koliko vetar duva. Evo da igramo odbojku, pogledaj. Odbojka, malo samba, rumba, malo kocke. Ima svega, stvarno. Ne možda igramo i kocke, nego nešto mnogo veliki teren. Evo vidite, samo da vam zoomiram ovde sa... Zoomiraj. Kako je to? Malo brodići, malo. Malo čisto da... I evo sad idemo na plažu i tamo je, dakle, sva postavka koja vam je potrebna za uživanje, muzika, bar, kokteli. Dakle, mi smo all inclusive varijanti, sve vam je džabe. Znači, sokovi, pića, pivo, nije džabe, kokteli. platili smo. A dobro, platio si, ali evo vidite. I nemojte da vas čudi u Egiptu ako budete videli vojnike ili tako nešto, pošto je ipak to istočna zemlja. Znate već celu istoriju toga. Evo. Znači, to je velika privatna plaža. Svaki hotel ima svoju privatnu plažu. I ovo je naša plaža koja se prostire, vidite koliko, od Dande pa sve do tamo. Od Dande do onde. Treba da znate jeste da u Egiptu bakšiš nije obavezan, ali se podrazumeva. Znači, kroasani, slatki slani, all inclusive varijanta, pivice stiže. Čami, kako se ti osjećaš, Vlad? Ja se osjećam dobro, istuširano, stavio sam stik. Najzanimljivije je bilo, to smo stigli naravno da odemo, kada smo išli kvadovima. Ide se nekih sat i po kroz pustinju, mislim, nama muškarcima je to zanimljivo jer smo rkali ki nezdravi, jer je to automatik i non stop držiš palac na gasu, a ja sam stegao kiseljak, volan, kivilu da sam držao i gledajte šta sam uradio, pukla mi koža, eto, seljaka ne zna da drži volan, ja nikad nisam ni vozio, to Čami zna, on mi to nije rekao, tek mi posle rekao, mislio da znam, ali vidiš da ima posla sa budalom. I evo nas u pustinji, vozimo kvadovi. Oh, yeah.
Familijo, stigli smo na Kvadove. Mogu da vam kažem da je ludilo potpuno, da ono, ruke bole od gasa, od kormana, pustinja je ludilo, pogotovo kad krenu da vas vode po nekim krivinicama, onako nekim zavojima, znači mnogo je ludo i mnogo je lepo. Uopšte nismo pokazali što smo došli i svaka preporuka. Tu je i Triša. Vozimo bre profi, imamo C kategoriju. Udaj me majko za šofera. Znaš kako izlazi iz brdo dok je uz masnu banderu. Pozdravljamo s familijom, sve preporuke Kvadovi. Ja ne znam ko kaže da u pustinji nema lat. Mi smo ga našli. Jedna jedina granja. Ovo dok dostigneš do ovoga ima da presakneš 3 put. Ovo je lepo, familijo, preporučujemo svima koji dođu u Egipat da probaju da voze Kvadove, znači top preporuka. Evo, vozili smo se ovim Kvadovima, sad nastavljamo dalje. Idemo u jedno selo, tamo ćemo piti čaj, pa se vidimo tamo. Can we take a picture? You can see them? Tamo smo jahali kamile i to ćete da vidite kako je izgledalo i pili čaj tamo sa domaćinom i baš onako bilo simpatično. A žega jeste, mislim, ako ćete idete u pustinju, ne očekujte da će da padne sneg, normalno. Makni Trišo. Kamel, cigare, a žute ili plave? Ajde. Nije pa de. Snežana, ta kamila ima kičma da je pukne, bre, si normalno. Ima da reklamira Kosmodisk. Zaboravih da kažem da nam je ovo putovanje omogućio Philip Travel. Ovom prilikom se zahvaljujemo ja i Čami ovoj turističkoj agenciji što nam je omogućila da vidimo dakle sve čari Egipta. Ono što sad sledi jeste to naše krstarenje ka Orange Bayu, to ostrvu koje je zaista prelepo. Znači ono kilometar sigurno imate plićak, ono dok stigneš do dubine, boga mi će ti budu noge kitrkački konj. Od prilike, a pesak onaj sitan, šoder što mi kažemo. I onda, pošto je tamo plićak, brod vas ne odveze skroz do Kopra, nego su dalje jedno 10-15 metara i tu dođe po vas čamac i onda grn, Tomus, penac neki da vi šta je, Kidra Gojlov, i odveze vas do tog mesta, a tamo raj.
Neće niko da vas pokrade, znači to odmah da se... I neće ništa da vam se desi, znači ako neko ima predrasude o Egiptu, šta je tamo, kako je, nije ništa, znači to opasno, šetaju se normalni ženi, muškarci, čak u našoj turi bila i mala beba jedna, išla svuda ona piči. Onda u toku dana možda se desi da prođe neka parada, ono kao u Disneylandu sa maskotama, vidjet ćete u prilogu to. Stalno ima neki sadržaj za decu, za mlađe, uveče obično bude neka tačka klovnova ili nekog plesa, tako da ima sve za svakog stvarno. Čerke mi Laure, Filip Travel, nešto fantastično. U koje god doba dana dođete, voda je mlaka i pretopla. Sad sve zavisi šta je za nekog hladno, šta je za nekog toplo. Znači ja uđem u more, neko kaže još to meni je ovo hladno. Znači to je sve subjektivni neki osjećaj. Voda kao mleko. Topla voda, Trišo? Kao barave. Znači možeš lagano da se šmućeš, oni što imaju problem da uđu odmah ko ja na keci. Nadam se da smo vam bili od pomoći ovim vlogom. Ako vam se svideo video, lajkujte se, subscribeujte se na naš kanal i do sljedećeg viđenja. Ćao i pozdrav od Kruševac geta.